Sada će nam se obratiti predsednik Narodnog pokreta Srbije i šef poslaničke grupe, gospodin Miroslav Aleksić. Dragi moji prijatelji, dragi saborci, dragi komši, prvo se izvinjam što sam zakasnio, ali nije to smetalo da vi odradite ono za što ste se okupili danas i da slušate ove pametne ljude koji su govorili pre mene i dame, naravno. Ja sam kasnije zbog svega što se dešava ovih dana u Beogradu oko pregovora, vezano za izbore uslova, izlaska, neizlaska, sastanaka i svega i svačega, ali evo, uspio sam da se organizujem da dođem i čini mi se da sve to što radimo, radimo jednu veliku stvar. Prvo, hoću da vam čestitam na izboru, da čestitam Peđi, da čestitam potpredsednicima, svima koji su izabrani u gradski odbor Kruševca, da čestitam svim članovima gradskog odbora Kruševac koji su danas održali ovu sednicu i učestvovali u njoj izboru. Zapravo, juče vi ste to, kod vas je to bilo u skladu sa najvišim demokratskim načelima i vrednostima. I siguran sam da će odbor u Kruševcu da bude jedan od najsnažnijih odbora i čini mi se da pokazuju to već i sa dosadašnjim političkim radom i delovanjem i sa radom u Skupštini i lokalnom parlamentu i ja ću ih hrabriti i cela stranka podržavati i nadalje da nastavite tim putem, rezultati će morati da dođu, tu nema nikakve dileme. Dakle, nisam čuo šta su govorili govornici pred mene, možda se i ponovim, ali ne zamerite. Ono što jeste meni onako jedna velika stvar i satisfakcija je da Narodni pokret Srbije zaista raste iz dana u dan, da imamo sve veću podršku građana Srbije. Za kratko vreme smo mnogo toga uradili, za manje od godinu dana postojimo već u preko 140 gradova i opština širom Srbije. Formiraju se odbori, evo danas smo ovde kod vas sutra, kod Đorđa u Nišu. Dakle, to je jedan posao koji radimo paralelno sa svim drugim aktivnostima i prosto mislim da, i to ću vam reći po ko zna koji put, ne postoji važnija stvar nego imati snažnu i jaku organizaciju. Najjača stranka će biti ona koja bude imala ne u svakom gradu opštinski gradski odbor, nego mesni odbor. Na svakom biračkom mestu svuda moramo imati ljude naše koji će raditi i određivati taj posao. I to je najvažnija stvar. I radite na tome. Dakle, formirali smo gradski odbor u redu, ali moramo na svakom biračkom mestu u Kruševcu to da imamo. Znam da vi to radite, isto važi i za druge gradove, ali niko osim nas u ovom trenutku to ne radi tako ozbiljno. To je mukotrpan posao, dugotrajan, ali jedini daje rezultate. I pogledajte kakva vojska su ovi koji su danas na vlasti. Isto to, sve oni imaju, jako kontrolišu sve medije i narativ u medijima i tako dalje. Prosto to je najvažnije. Što nas je više, što smo brojniji, imat ćemo jaču organizaciju, jaču strukturu i zato vas pozivam da nastavite sa učlanjavanjem ljudi. Sada je momenat. Ljudi osjećaju da se budi priroda politička, osjećaju da su promene tu. Proces je to, ne može se hrast koji je rastao, ne znam, 50 ili 100 godina jednim udarcem saseći. Morate polako, žilu po žilu, da ga pripremate dok ne dođe taj moment da govorite. Mi to sad radimo. Mi to sada radimo. Uradili smo to na izborima 17. decembra u uslovima koji su bili loši, ali napravljen najbolji rezultat od 2012. godine jedne opozicijne liste. 24% je rezultat sa kojim su oni došli na vlast 2012. godine. U Beogradu smo osvojili 35% u tim uslovima, u onoliku krađu migracije i sve druge nepravilnosti koje su bile. Dakle, moguće je napraviti dobar rezultat svuda. Pa i ako hoćete da pogledamo po Srbiji, počeo od Kruševca koji je takođe napravio odličan rezultat, pa evo ovde Ćićevac koji je napravio najbolji rezultat u okviru Narodnog pokreta Srbije, samostalno su izašli na izbore, osvojili 32%. Dakle, moguće je. Samo trebamo da nađemo način kako ćemo da se izborimo za to. Ovi dana ste videli da nismo uspeli da ostanemo jedinstveni vezano za stavove oko izlaska na izbore 2. juna. Ja moram da vam kažem da nisam srećen zbog toga. Voleo sam da
izađemo sa još jačim i širim frontom. Da napravimo jedan front veliki, da tu budu i ugledne javne ličnosti, da imamo nekog kandidata za gradonačelnika Beograda koji bi bio ličnost koja bi mogla svojim ugledom da povuče još tu listu na gore, jer ja verujem da možemo njih da pobedimo. Ako smo uspeli 17. da napravimo taj rezultat, nisu uspeli da formiraju vlast. Ne može 2. juna da bude gore od onoga što je bilo 17. juna. I, nažalost, nismo imali usaglašen stav i moram da vam kažem da se po prvi put dogodilo da na koaliciji Srbije protiv nasilja se nije ispoštovao stav većine. Završilo se sa glasanjem 6:3, onda su ovi koji su za bojkot rekli mi izlazimo i nećemo dalje, to ste sve već videli. I nisam srećan zbog toga, jer to sasvim sigurno na neki način umanjuje šanse za pobedu, ali ja isto tako verujem da oni ljudi koji su čvrsto opredeljeni da će se boriti protiv ove vlasti i da će glasati protiv njih, izaći na izbore i glasati, to nema nikakve dileme. Pogotovo što se radi i o lokalnim izborima. Ja moram da vam kažem da mi jesmo izašli sa ta tri zahteva. I to što je ona prihvatila datum da drugo budu svi izbori je rezultat naše doslednosti, našeg pritiska, pritiska međunarodne zajednice, svega onoga što se desilo u prethodnih nekoliko meseci. Formirat će se i ta komisija za birački spisak, usvojit će se i taj zakon vezano za to da oni koji su promenili prebivalište u zadnjih godinu dana neće moći da glasaju na novom nego na starom prebivalištu. To su sve stvari, to su procesi, to su mali sitni koraci koji treba da nas dovedu do konačnog cilja. I mi i ovi kolege koji bojkotuju se sad razlikujemo u pogledima kako da dođemo do tog cilja. Što se mene tiče, samo borba dovodi do rezultata. Car Lazar, naš, je krenuo u boj i rekao je nije bitno kolika je sila protiv koje se borim, nego koliku svetinju branim. Dakle, mi ne možemo da se predamo ljudi. Koliko god oni bili jasni, kakve god nepravilnosti imali, pokazali su da su ranjivi. Pa šta ćemo sad da kažemo? Predajemo se. Šta čekamo? Čekamo neke izborne uslove ravnopravne, pa neće da se desi. Neće da se desi, nikada. Imaju institucije, imaju medije, imaju pare, uvek će da budu prednosti. Ali će utoliko naša pobeda biti veća kada ih pobedimo, uprko svemu tome što oni imaju naspram nas. Probali smo bojkot. 2020. godine. Videli smo šta smo, kakvi smo izašli iz toga. Trebalo nam je nekoliko godina se oporavimo posle toga. Kažu dajmo legitimitet. Kako? 2020. godine promenili ustav u republičkom parlamentu bez opozicije. Jel nemaju možda legitimitet? Naravno da imaju. Ovo je sve njihova igra bila, pa njima najviše odgovara bojkot. Meni je žao što nisam uspeo da ubedim druge kolege da budemo jedinstveni. No, to je sad tako kako je. Idemo dalje, idemo u borbu. Nas čekaju izbori ne samo u Beogradu, gde smo pobedili u 6 opština sa apsolutnom većinom. Zamislite sad situaciju da ne iskoristimo to, da ne izađemo na izbor i da mu predamo u ruke tih 6 opština. Pa nema većeg poklona od toga. Ne postoji veći poklon. Pa na kraju zbog toga smo i tražili da izbori budu u istom danu. Nišu, Novom Sadu i drugim gradovima bi više odgovaralo, možda su nešto kasnije ti izbori, nego da sad i oni moraju da žure. Ali zbog Beograda, zbog onoga što imamo gotovo, pa ne smemo praviti veresiju. Ne smemo praviti veresiju od opštine gde ste dobili 50%, 48%, 49% i tako dalje. Sami. Plus koalicija NADA koliko je svoja. Dakle, moramo se boriti što se tiče nas iz Narodnog pokreta Srbije. Mi smo doneli odluku na predsedništvo stranke još pred početak ovih razgovora da ukoliko se dogodi da se ispune i taj treći uslov da mi na te izbore izlazimo, mi ne možemo dozvoliti da predamo gradove
i opštine, pogotovo to ne bi bilo fair, jer je jedan broj gradova i opština izašao na izbore 17. decembra. U parlamentima smo, kako bi sad mogli da sprečavamo bilo koga drugog da izađe na te izbore, tako da mi našu borbu nastavljamo i ja sam optimista, moram da vam kažem, deluje mi da ćemo tek imati borbu, ovi izbori će biti jedan korak bliže ka cilju ka kome stremimo, ali što se tiče ove vlasti, njima je kraj na vidiku, kako god ko to video i gledao, ali verujte mi, njima je kraj bliži nego što se pretpostavlja. Oni imaju sopstvene probleme, ovo što oni nama sada predaju ih je muka naterala, nisu oni svojom voljom sad tu kao ajde, sad ćemo mi da budemo dobri pa ćemo da im damo bilo šta. Oni nisu hteli da s nama bili sednu da razgovaraju nikada, kamoli da učestvuju u nekakvom dijalogu i prihvate bilo šta. Sad je malo drugačije i to je to, i to je naš cilj i to je naša borba. Imamo naš program, imamo našu viziju kako Srbije treba da izgleda i ja znam da to možda uradimo. Da bi to uradili, moramo da se izborimo sa ovima i da krenemo Srbiju da menjamo. I reći ću to i ovde u Kruševcu, jer hoću da krenete to da širite. Nije momenat, možda bit će sada izbori, ali mi moramo da govorimo o našem programu. Moramo da govorimo i o našoj viziji Srbije. I jedna od ključnih stvari za koju će se Narodni pokret Srbije zalagati i uraditi onog momenta kad budemo dobili priliku od građana Srbije, jeste promjena izbornog zakona, jeste oduzimanje političke moći liderima stranaka i prebacivanje moći na građane Srbije. To je u ovom trenutku temelj problema sa kojima se suočavamo. Vi imate situaciju da sada jedan čovek ima skoncentrisanu svu moć u njegovim rukama. I šta ga briga šta misli narod? O njegovim direktorima, ministrima, poslanicima, odbornicima, bitno je šta misli on, koliko su mu lojalni, koliko ga tapšu po ramenu, koliko su im jaki aplauzi, njemu samo to bitno. Pa to nije normalno stanje. Dakle, odbornik iz Kruševca ili iz Trstenika ili iz Beograda i poslanik mora da zastupa interese svog naroda, svojih birača i da traže od njih podršku da ga glasaju ako dobro radi, a ne da traži podršku od lidera stranke. Ja to govorim duboko svesno što to znači. Ja sam zahvaljujući vama prvi među jednakima, jer ste vi tako odlučili. Ali ja prvi nudim da ne bude ta moć koncentrisana kod mene. Niti da zavisi od moje volje ko će biti poslanik na kom mestu, a ko će biti na kojoj gradskoj listi na kom mestu. Iste šanse mora da imaju neko na prvom i na 250. mestu. I zato se zalažemo za taj proporcionalni mešoviti sistem, gde bi bili ljudi imenom i prezimenom, okviru zatvorenih lista, i to je nešto što vrdaju političari, pogotovo lideri, da kažu da se time bave. E mi ne vrdamo, zato što smo drugačiji i zato što želimo da pokažemo da možda postoji drugačija politička kultura. I to je jedna od prvih stvari koje ćemo uraditi. Druga je da pokažemo ne samo borbenost, ona nam nedostaje, to smo pokazali i u prethodnom periodu, ali moramo da pokažemo doslednost u onome što radimo, iza čega stojimo i zašto se borimo, ali moramo da pokažemo iskrenost. Ja ne verujem u to kad kažu politika jednako laž. Zašto to mora da bude tako? Zašto to mora? Ne mora, može da bude drugačije. Moramo da izgradimo poverenje sa građanima. Da shvate da političari svuda u svetu postoje, ne postoje ni samo u Srbiji. I svuda vode neke zemlje, i svuda donose nekakve odluke. Ali da shvate da mogu da postoje političari kojima mogu da poklone svoje poverenje, koje neće izneveriti. Nažalost, ambijent u društvu u kome živimo je takav da sada se vrlo lako puštaju spinovi, priče, ciklusi su brzi, ljudi gube poverenje, vrlo se lako primaju neistine, služba se bavi svima nama, botovi, čudese i tako dalje, i stvara se kakofonija samo sa ciljem da bi svi građani rekli, ma svi su oni isti. E pa nismo svi isti. Nismo svi isti, mi koji smo večeras ovde u ovoj sali u Kruševcu, nismo isti kao oni koji su
u drugoj sali, ovde, ne znam gde su kancelarije. Preko puta i tijela. Imamo ljude koji će ozbiljno da rade svoj posao i kad je u pitanju ekonomija. Ono što je ključna stvar, i to ćemo govoriti u narednom periodu, imat ćemo prilike u Skupštini da zastupamo naše stavove, bit će ozbiljna planska i sistemska podrška domaćoj privredi, domaćim privrednicima kojima se niko ne obraća, ali to ne govorim sad deklarativno. Svi kažu kao domaća privreda. Goran Radosavljević je naš predsednik odbora za ekonomiju. On već ima napravljen program, to je program koji, s kojim ćemo izaći kod onih ljudi koji zapošljavaju građane Srbije. Mi ne možemo da se takmičemo sa Vučićem tako što ćemo davati 100 evra mladima, ne znam, penzionerima, nositi pakete, kupovati i ne želim da budem to. Mi želimo da radimo sistemske stvari. Želimo da pomognemo privrednicima domaćim da bi oni mogli da pomognu svojim zaposlenima. To je suština cele priče. I ne postoji ni jedna zemlja na svetu koja se razvila bez domaće privrede i domaće industrije. I naravno, ono od čega nećemo da odustanemo i što je preduslov za ekonomski razvoj Srbije, to je borba protiv korupcije. Nemilosrdna borba i sa secanju korena. A to ćemo da počnemo, znate od koga? Od tužioca i od sudija. Od onih koji treba to da rade, a ne rade. I koji to prikrivaju. E pa da bi neki drugi to radili, oni koji su se ogrešili o zakon, koji nisu radili sve što su trebali u okviru svojih ovlašćenja, koji su prikrivali slučajeve, koji su štitili pljačku koju sprovodi ovaj režim punih 12 godina, koji se prave mrtvi na onakvu izbornu krađu, na fiktivna prebivališta kao nije se desila ni arena, ni ova mala krsna, ništa, njima se uredi. Imao sam priliku i mnogo mi bilo drago, pravo da vam kažem, da sretnem tog zaginog zamenika Gorana Stamenkovića na ovim dijalogu, nisam ni znao ko je to čovjek. Pa sam mu rekao, neka vam na čas služi sve to što radite svih ovih godina. Protiv svoje zemlje, protiv svog naroda. Svesno. Podržavajući krađu, pljačku, korupciju, kriminal i uzurpaciju slobodne volje građana kad su izbori u pitanju. Vi ste, da ste vi radili svoj posao, ne bi mi sad ni razgovarali ovde izbornim ustavima. Nego onaj ko je prekršio zakon, vi ga lepo procesuirate, on ide u zatvor. Završena priča. Pa nisu naši zakoni toliko loši, ali se ne sprovode. Zato što institucije spavaju, da ne kažem štite njih. Tako da, to jesu neke teme o kojima ćemo se baviti i govorite, razgovarajte s ljudima o tome, razgovarajte i sa ljudima koji se bave poljoprivredom. Nema napretka nikad u poljoprivredi dok su ovi na vlasti. Zapamtite to. Ja sam treći mandat sada član odbora za poljoprivredu. Skupštinsko. Nama poljoprivredu od 2012. vodi Marijan Rističević. E kad je on vodi, onda ne treba da se čudimo zašto se danas dešavaju ovakve stvari u poljoprivredi, zašto ljudi ostavljaju svoje imanja i beže trbuhom za kruhom, dok se uvozi hrana, a sve zemlje Evrope i sveta u ovom trenutku sve svoje resurse i kapacitete usmeravaju na to. Dobro, mogu ja da pričam još, a neću. Još jednom hoću da vam se zahvalim, hoću da pozdravim i goste koji su ovde danas i sve moje kolege iz Beograda koji su došli, da vam poželim puno uspeha u radu ovde u Kruševcu. Rezultat će doći, mora da se radi, mnogo mora da se radi, posao nas tek čeka. Ušli smo u veliku borbu, nema nazad. Napravili smo krupne korake u prethodnih godinu dana. Verujem da moramo da nastavimo da koračamo isto krupnim koracima i u narednom periodu. Imamo sada nešto izmenjeniju poziciju, imamo sada na centralnom nivou drugačiju koaliciju, ali to Narodni pokret Srbije ne smem da u bilo kom smislu mete da korača grupnim koracima ka cilju. Mi moramo da težimo tome da budemo stožer
ne opozicije, nego buduće vlasti u Srbiji. Živjeli i puno sreće. Zahvaljujemo se predsjedniku Narodnog pokreta, gospodinu Miroslavu Aleksiću. Za sam kraj, zahvaljujemo još jednom svima koji su se odazvali ovoj svečanosti. Do pobede!